svi lažemo, samo neću ispadne da on laže. Isto sad me, isto mi iznervirala, teo sam da kažem, rekla si ja mi klošarko, ali rekao, neću opet vugane da govorim to za stolom, aj nema veze. Znači, najistinija je istina, uraz, najistinija. Boli, izmišljam, brate, to. Sad ti vidim, brate. Baneta, šta je pričao sa Anom i onda mi on to sve ispričao. Što se tiče ovoga, kad sam ja pitao Kiju to, ne znam šta je ja stvarno možda, ona meni rekla, majke mi, nisam odmah skontao da je to Filip. I onda ovaj, kasnije u tom našem daljem nekom razgovoru sam ja skontao da ona priča o Filipu. To je bio isto neki sastanak, neki live. Božim i ostalo da znaš to zbog Marije. Pojašnjavala šta je on tu mogo da skonta, nemam pojma, ali ovaj... ja kažem da to nisam ja možda rekla. Znači ćemo s Mićom i Slovom, svima rekla. Znači sam se ovdje poznali. Izvoli Mićom, naravno. Zato što je Filip rekao...